Osjećala sam se zbunjeno i iznenađeno i još uvek sam iznenađena i super mi je, lepo mi je i eto, to je to. Ništa, posle dva meseca, posle dva meseca razmišljanja na koji način, da to bude, da ne bude baš običan, da bude onako spektakularan, doneli smo odluku, pripreme su trajale nekih 4-5 dana i sve kako treba, sve po planu. I presrećni smo.